Dobro večer. Zahvaljujem se na ovom pozdravu. Moje ime je Sonja Marinković, muzikolog sam i imam večeras jedno posebno zadovoljstvo da prisustvujem jednoj vrlo izuzetnoj večeri u istoriji Crnogorskog simfonijskog orkestra, u istoriji grada Podgorice u Crnoj Gori, ja mislim i cele Crne Gore. Zato što će večeras, prvi put otkad postoji, Crnogorski simfonijski orkestar prirediti autorsko veče. Autorsko veče jednog crnogorskog kompozitora. Zadovoljstvo mi je što je to moj dugogodišnji kolega, saradnik, prijatelj Senad Gačević, što je ovo jedan izuzetan jubilej, jedan izuzetan povod, 40 godina rada. Svi znamo šta znači 40 godina, ili ne znamo svi, ali upoznaćemo šta to znači 40 godina raditi u jednoj oblasti, koliko različitih aktivnosti, šta sve nosi taj bogat profesionalni život. To važi za svaku sredinu, ali u Crnoj Gori to je sasvim sigurno značilo da morate raditi mnoge poslove, da se morate rasipati na 100 strana zato što ste potrebni, a ako neko ima sposobnosti i volje, onda naravno to vrlo lako bude iskorišteno. Ja pamtim Senada Gačevića kao dekana Muzičke akademije na Cetinju u vreme kada je imao 37 godina. On je zagrizao, ja moram kolokvijalno da kažem, u taj veliki izazov i umešno vodio tu kuću ka jednom rascvatu. To je bila ugledna ustanova koja je privlačila studente iz cele Jugoslavije, ta dobra vremena kad nismo bili ovako razdvojeni kako smo danas. I to je lepo. I kroz karijeru Senad Gačević će na mnogo mesta pionirski raditi u zaštiti folklorne baštine, u prikupljanju, objavljivanju građe folklorne, u onome što je obrada folklornih motiva i njihovo predstavljanje na jedan drugi umetnički način savremenoj publici. On je uvek bio posvećen prosveti, školi, učinio je mnogo u raznim odborima, radeći na nastavnim planovima i programima, na evaluaciji rada nastavnika. To je jedno vreme koje se ne vidi u javnosti, ali podrazumeva jako veliko trošenje. Namerno pričam o tim drugim aktivnostima, izdvojila sam samo dve od mnogih kojima se bavio, da bih u stvari rekla da u takvom jednom drugima posvećenom životu možda nije bilo dovoljno vremena za bavljanje onim što mu je životna vokacija, onim što mu je poziv, kompozitorskim radom. Kad se neko rodi u nekim srećnim, uređenijim zemljama gde svega ima u izobilju, onda može da bude potpuno posvećen samo svom radu. Mi smo, nažalost, mnogo krali Senada Gačevića od svih ovih njegovih važnih poslova, no kad se osvrnemo ovih 40 godina, on za sobom ostavlja jedan ozbiljan opus, vrlo razgranat u raznovrsnim žanrovima. I ako ja tu mogu nešto da primetim, to je da mi u stvari ne poznajemo dovoljno taj opus. Muzikolog sam po profesiji, pratim kompozitorski rad i zainteresovana sam, ali nemate priliku da se susretnete. Koliko od vas je, koliko puta moglo da čuje neku kompoziciju Senada Gačevića. Izvođen je svuda po svetu, izvodili su ga crnogorski muzičari, izvodili su ga muzičari od Rusije, Ukrajine do Francuske, ali u Podgorici, u gradu u kojem radi, u stvari nemamo mnogo prilike da čujemo ono što je uopšte stvaralaštvo savremenih crnogorskih kompozitora, a
to uključuje i stvaralaštvo Senada Gačevića. Zato sam veoma srećna zbog inicijative umetničkog direktora Crnogorskog simfonijskog orkestra Marka Simovića da se večeras priredi autorsko veče Senada Gačevića. To je već 9. put da on priređuje autorske koncerte i naravno to je lep način da predstavimo publici svoje stvaralaštvo. Ja bih istina više volela da stvaralaštvo crnogorskih kompozitora živi kao redovni deo koncertnih programa, da bude stalno tu, da bude predstavljano svuda gde Crnogorski simfonijski orkestar i crnogorski muzičari idu u inostranstvo, zato što to stvaralaštvo to zaslužuje i zato što Crna Gora zaista ima šta da pokaže. Mi ćemo večeras čuti kompozicije u izboru od onih najranijih, od onih koje je komponovao kao vrlo mlad i neke od njih su izvedene, a neke od njih će biti prvi put predstavljene kao svetske premijere večeras na koncertu. Posebno je to značajno kada je u pitanju njegova simfonija. Nemamo mnogo simfonija u crnogorskoj muzici i simfonija, rekli su odavno, je roman u muzici, to u stvari slika života i sigurno najkompleksnija forma koje se kompozitor obraća. Treba mnogo hrabrosti posle Beethovena komponovati simfonije. U 20. veku mnogi su dali veliki doprinos. On se ne meri brojem simfonija koje neko stvori, nego onim što šalje kao poruku svojim simfonijskim delom. Drugo posebno zadovoljstvo večeras to je da ćemo imati priliku da čujemo premijeru 2 nove kompozicije koje su nastale prošle godine i već njihovi naslovi, a potom i muzički sadržaj pokazat će vam da Senad Gačević misli internacionalno, da on živi svojim muzičkim bićem, da je sačuvao svoj mladalački, stvaralački duh i verujem da ćemo to svi osetiti slušajući njegova rana i evo nedavno nastala dela. Neka nam živi slavljenik.